Dobro večer, poštovani gledalci. Evo, utorak je 18:30 i nešto minuta. Vreme je za još jedan Rebus Plus. A večeras govorimo o sportu, o popularizaciji, o tome koliko se ljudi, kako se bavi sportom kod nas, kako je to kod dece, kako da utičemo na decu da se više bave sportom i ovim, naravno, i zdravim načinom života. Moji vaši gosti večeras su Milan Pešić, gradski većnik, koji je resorno zadužen za ovu oblast, i Vladimir Spasić, da kažem, profesionalno je trener. Tako da vas predstavim. Dobro večer i hvala što ste izdvojili vreme za naše. Dobro večer. Bolje večer. Ovako kako sam vas i najavljivao, tako i da krenemo. Gospodine Pešiću, u kakvom je stanju sport u našem gradu od 250.000 ljudi? Imate li planove? Kako da se to popularizuje? U stvari, trenutno u kakvom se stanju nalazimo vezano za ovu oblast? Teško pitanje kako se nalazi generalno sport. Ono što je činjenica, to je da se veći broj dece bavi sportom pre svega nego 2012. godine. Da smo 2012. godine imali 3 superligaša, da sada imamo 12 superligaša. Trenutno smo usvojili predlog plana razvoja sporta zajedno sa Fakultetom za sport i sa svim organizacijama civilnog društva, sportskim organizacijama smo pripremili jedan plan razvoja sporta, jer će on biti sastavni deo novog zakona o sportu. Trenutno stanje je po meni zadovoljavajuće. Naravno da može bolje, naravno da nam je cilj da što više dece privučemo ka sportu, da im stvaramo zdrave navike, da ih upućujemo na zdrave stilove života. Kažete da je povećan broj mladih u sportu od 2012. Znači, u pogledu na prethodne 3 godine. Kako je stanje bilo pre, recimo, pre 10. godine? Pre 10. godine to je bilo daleko, daleko više nego sada. Činjenica je da su nam nove tehnologije, da su nam Facebook, društvene mreže uticale na to da sve manje i manje imamo dece u sportu, da ih interesuju neke druge sporedne aktivnosti, ali, kažem, u odnosu na 2012. beležimo rast od nekih 1000 dece godišnje se više bavi sportom, što znači kroz raznorazne dečje akademije sporta, kroz raznorazne klubove. Mislim da je ono u čemu smo zakazali školski sport, na tome je ministarstvo obratilo posebnu pažnju i kroz strategiju i kroz novi zakon o sportu, i upravo će nam doneti neke nove stvari novi zakon o sportu. Biće definisano upravo u procentima koliko treba ulagati u taj školski takozvani sport. Tu su i deca i mladi i studenti, naravno. I analogno tome, mislim da ćemo imati bolje rezultate za nekih par godina. Treba očekivati da to ne može trenutno, da moramo gajiti neke zdrave stilove života i stvarati naviku kod dece, i to je ono na čemu moramo raditi, konkretno na popularizaciji sporta. Da idemo direktno na terene. Kako to izgleda? Evo, kolega vaš, Vladimir Spasić, on je i trener, a i ima, radi u jednoj svojoj akademiji, zove se Akademija sporta. Dečja akademija sporta. Dečja akademija sporta, gde sasvim mala deca dolaze kod vas. Šta rade ta najmanja deca? Koliko je vaš najmlađi polaznik? Najmlađi su 15 meseci. Njih četvoro, petoro sada trenutno koji funkcionišu. To gledali ste nešto kako se radi negde drugo, pa ste prepisali koncept, ili je to nešto vaše izvore? Pa ne, koncept je krenuo iz jednog rada. Ja sam dugo radio kao teniski trener, inače sam izvorno teniski trener, i odrastao sam u jednom drugom klubu koji ima veze s tenisom, koji je usko vezan za to, to je judo. I gledajući jedan i drugi, upoređivaći rad i sistem jednog i drugog kluba, oba su pojedinačni sportovi, uvidio sam da su nam zastarali načini razmišljanja i zastarali načini pristupa deci. Deci postaje dosadan trening. Vi pokušavate da ih gnjavite i učite nekim ozbiljnim stvarima i specijalizacijom ranom. Tu dete rano ugušite i izbacite iz sporta, izvedete ga iz sporta. Ako mu pružite da se ono igra, sve vreme ga negde kroz tu igru uvodite u sport, onda dobijete situaciju da kasnije se ono na ovaj ili onaj način bavi sportom. Kao čovek i kao mladić kasnije. Neko najraniji period za početak razvijanja te misli u glavi, vi ste rekli
manje od dve godine. Pa u principu tu roditeljima prvo stvaramo naviku. Tu na prvom mjestu stvaramo roditeljima naviku da oni zajedno sa svojim detom, jer u tom najmlađem dobu te grupe koje funkcionišu, rade sa roditeljima zajedno. I tu teramo roditelje da navikavaju sebe, da pokrenu svoje telo, da u isto vreme nauče to dete zajedno sa sobom jednoj navici, kad je trening, kad se presvučem, zašto se presvučem, zašto nosim vodu, zašto su ove patike za salu, ove za napolje, zašto je dobro raditi u majici, a ne u jakni itd. I tu prvo stvaramo jednu naviku kod roditelja. A roditelj to, on je i taj koji najviše vremena provodi. Ali ti roditelji se nikad nisu bavili sportom, kako će onda oni utiču na svoju decu? Pa dobro, mi smo zemlja koja je ranije imala puno ljudi koji su, u stvari veći deo društva je bio negde uključen na neki način u sport. I to se još uvek zadržalo. Nismo imali tada ove društvene mreže, nismo bili toliko uključeni u sferu kompjutera ili televizora. Bilo dva, tri kanala i to je bilo sve što smo mogli sebi u kući da pružimo. Pa se i društvo bavilo sportom, kretalo na neki način. Tako da se još uvek zadržalo kod ovih generacija koje pamte to vreme. A kako da se učiniti sport i fizičku aktivnost zanimljivijim od Facebooka, od društvenih mreža, od interneta, od igrica? Sve teže i teže. Zato i pokušavamo da budemo prvi, da budemo pre interneta, da budemo pre telefona. Pa utičemo i na roditelje, utičemo na kompletno društvo, na celu jednu ekipu koja direktno bi trebala da se odnosi sa decom i da radi sa njima. I onda im sufliramo, objašnjavamo da je bolje da ih pokrenu, prošetaju, da potrče, da ih okrenu, da im pogode loptom, da ih malo isprljaju u nekoj bari, nego da im daju telefon u ruke. Ja znam da je decu lakše zabaviti i tutnuti im telefon ili tablet ili kompjuter u ruke, nego im posvetiti vremena, ali ne znam koliko čitaju knjige. Sve češće čitaju knjige roditelji i deci, ono što ja imam saradnju sa roditeljima. Koliko je takvih porodica ja držim jedan mali deo društva kod sebe. Sede i čitaju knjige? Roditelji i deci. To je početak nečega gde ti krenuš da sarađuješ sa detom, gde vizualno pokušaš da mu to posle i rukama i pokažeš i objasniš, a onda možeš da dođeš na sport, pa se mi poigramo, prodružimo, kotrljamo i tako dalje. Gospodine Pešiću, u kom sportu je posebno grad okrenut? Hajde to da vidimo. Sigurno ima nešto što se favorizuje i imate neki plan. Koji je vaš plan? Kao grada, ne mislim vaš direktno, lično, nego tog vašeg dela za koji ste zaduženi. Ono što smo kroz, da kažem, rad sa fakultetom i konkretno na radu plana razvoja sporta uvideli, a to je da jako loše stojimo sa analizama. Da ne znamo uopšte koji su ti sportovi koji su bitni našim građanima. Mi smo pre par godina zajedno sa Sportskim savezom radili jedno istraživanje, tačnije 2013. godine, gde sad imamo neka upoređenja koja je njima sport najbitniji. Kod dečaka to je definitivno fudbal, više od 50% dečaka koji su ispitani su rekli da je fudbal broj 1. Nakon toga ide plivanje, pa košarka, pa tenis je jako popularan. Kod devojčica je drugačije, tu je odbojka najbitnije, ali kažem, to su sve rezultati rađeni uz pomoć štapa i kanapa istraživanja, znači nešto što smo radili u našim osnovnim školama, neki kratak upitnik. Činjenica je da nemamo dobrih analiza, činjenica je da se grad posvetio tome da nijedan sportski kolektiv pre svega ne ubijemo u ovom periodu tranzicije. Napravili smo sistem koji je dao neke rezultate. Sad, svi smo svesni toga da su rezultati jako loši kada je u pitanju školski sport. Očekujem da u narednom periodu jako puno i samo ministarstvo utiče na to da se više para izdvaja za školski sport. U novom zakonu je to predviđeno da negde na lokalnoj samoupravi bude u nekom procentu od 15% i da jednostavno znamo konkretno zašto izdvajamo sredstva. Prošle godine smo... Kažete školski sport, na šta se to prvenstveno? To se odnosi pre svega na period deteta od rođenja, znači do završetka... Ne, do završetka fakulteta. Školski sport je takođe i akademski sport, da, fakultet. Znači, to je definicija školskog sporta i to je, da kažem, ta najranjivija kategorija. Upravo ono što je Vladimir rekao, ovi roditelji sad
koji vode decu na sport, oni imaju neke navike i oni su se svi bali sportom. Biće problem za 10 godina kada imamo tu... Kada ova deca koja nisu se bavila, treba svoju decu nečemu da... Imamo taj prepušten period. Mi nismo upućivali ljude u nekom prošlom periodu na te zdrave stilove života. U kome mi sad konkretno sve češće pričamo. Nemamo rekreaciju kao razvijen sistem društva. Sećate se ranije, to je bilo kroz sistem samo definisano. Sada mi nemamo rekreaciju. Vrlo je teško pokrenuti roditelje. Upravo ono što kaže Vladimir, znači lakše dati deci tablet ili telefon, jer su deca mirnija. U svakom slučaju, roditelji imaju svoje obaveze, upućeni su na neke druge stvari. Mi se moramo boriti pre svega da edukujemo roditelje, da na njih utičemo, da oni utiču na svoje decu. Samo tako ćemo moći da napravimo neki rezultat i konkretnim odvajanjem... Kako napraviti, gospodine Pešiću, napraviti rezultat u ovakvom društvu, gde su te igrice i ti tableti sve pristupačniji, gotovo svima su pristupačni, a toliko su te igrice i zaraza ta sa tim mrežama jaka da to prosto se poredi sa nekom zavisnošću od opojnih droga i slično. Jeste, jeste. Sve potiče iz istog dela mozga, to je činjenica. Isto i ja imam dvoje dece, jedan je upravo ta ranjiva kategorija 6 godina, pokušavali smo više puta, ali ne treba ni stvarati neki pritisak, jer da ne bi došlo upravo do onoga što vam je kaže, da se stvori ta neka verzija kod deca. Treba dozvoliti deci da se pre svega igraju, dozvoliti im i omogućiti im da probaju više sportova, a upravo mislim da to Dečija akademija sporta i radi, da se kroz igru upoznaju sa sportovima, da bi oni sami mogli da donesu odluku čime će se baviti kasnije. Ali upravo to, stvarati zdrave navike, pa makar i to dete sedalo tu pored negde, ne baveći se sportom, ali da dođe na trening, da stvori naviku, da i roditelji imaju razloga da dovode svoju decu, da stvaraju navike kod dece, samo tako možemo unaprediti našu naciju, jer nama je cilj da imamo zdravu naciju. Radno sposobna nacija je upravo ona koja se bavi sportom. Najbitnije je da budete zdravi kako biste imali i dobre rezultate u poslu uopšte. Znači, jednostavno, trebamo što više uticati, pričati stalno, pomoć medija nam je neophodna da svakodnevno pričamo o tome, o zdravim stilovima života, o navikama i da te navike stavimo kod naša deca. Moramo da govorimo, naravno, znamo da je bavljanje sportom zdravo, ali treba da pričamo i o tome koliko je upravo to buljenje u računar, sad kažem buljenje, gledanje u računar, tablet, telefon, koliko je to nezdravo. Šta sve gubimo od toga? Dobro, vi sad niste relevantni, mogli smo nekog lekara da pozovemo da nam priča o tome, ali svakako znamo da je negativno, jako negativno. Sve više dece sa iskrivljenim kičmama, sa ravnim tabanima, ničim se ne bave, samo sede kući. Prema istraživanju ministarstva, blizu 80% dece ima neke od deformiteta. Da li su ravni tabani, da li je kriva kičma. Znači, upravo nas to, takvi rezultati nas upućuju da moramo svoju decu edukovati i upućivati ih na sport. Roditelji sami se stvaraju neku medveđu uslugu onog trenutka kad ne pomišljaju na to da se deca moraju baviti nekim aktivnostima. Slažem se, jeste lakše dati im tablet ili telefon i imati računar. Tu je, znate, u vidnom je polju, ok, sve je to super, ali jednostavno što više aktivnosti, izvoditi decu napolje, razgovarati sa njima, upućivati ih na sport. Znam ja da vi u osnovnoj školi ne možete svu decu da uputite na sport, ali postoje sistemi. Znači, nismo mi ništa izmislili u sportu. Znači, postoje sistemi u Evropi koji vam kažu, ok, ti ne želiš da se baviš sportom, ali možeš da budeš novinar, možeš da budeš sudija. Znači, bitno je da uključimo celo odeljenje, da se kroz neki vid bavi sportom. Da li će on zapisivati ili vrteti, brojati golove, ili će pisati neki novinski izveštaj, ili će suditi, to uopšte nije bitno. Bitno je da imamo... Da se svi uključimo. Tako je, da se svi uključimo, pre svega zbog socijalizacije. Druga stvar, znamo da se u timu mnogo bolje radi, treba navikavati ljude na timski rad. To je ono što nas može povesti u budućnosti u neke bolje rezultate. Gospodin Spasiću, kako usaditi detetu ljubav prema sportu? Postoje li neki način? Šta radite vi tamo u toj akademiji? Kako da zavoli pravu stvar? Kako da vi, jel vi umete da procenite zašto je koje dete? Pa ja se dugo bavim sportom, što kao aktivan sportista, što kao trener. I u radu kao trener dugo radim ta istraživanja.
Jedno vreme sam mislio da znam odgovor na to pitanje, da li i za koji je sport neko dete. Mislim da to niko ne može precizno da kaže, naročito u tom neku dobu. Vi imate, ne znam, primjer Novaka Đokovića, koje inače, da se vratim samo na temu malo pre rasprave, spomenuli smo idole kojih ima ili nema. Zašto deca najviše vole fudbal? Zato što su medijski najzastupljeniji fudbaleri. Ne. Malo jedna sugestija vama, novinarima, koliko se zaista piše o lokalnom sportu, koji nije nešto popularno, nije veliki, ali dajte da napravimo nekog idola, pa makar veštački, u okviru našeg grada. Nije loša tema za razmisliti o tome. Ali da se vratim na ovo... Ha, imalo bi šta da se nađe. Imalo bi da se izvuče. Da, da. Ha, makar neka bude lep, neka bude makar lep, zgodan, pa ne mora da mu vreme bude na svetskom nivou na 100 metara, ali možemo da ga negde, da ga improvizujemo, stvorimo, napravimo pada od njega i da ga vodimo, što bi rekli, ko mečku, od škole do škole, zaista, od škole do škole. Znači, grada napravi takav neki projekat, pa ćemo da vidimo nešto. I da deca onda gledaju da kažu, aha, to je taj, on se bavi trčanjem, ajmo si da trčimo, on se bavi plivanjem. Pa u borilačkim sportovima su svi skoro lepi, zgodni, pa kad ih vide, pa kažu, hoću ja da budem ovakav. Gde šta treba dalje? I tamo treniraj judo, treniraj, ne znam, rvanje, bavi se time. Hoću da budem brz, pa ide tamo, onda kako on brz, gledaj kako on trči, pa ga snimiš, pa to sve može da se napravi. Mislim da to nije ni tako skupo proizvesti jednog takvog čoveka. Naravno, proizvesti od njega vrhunskog sportistu sa vrhunskim rezultatima košta. Ali nisam rekao to. Dajte da ga napravimo medijski na nešto što bi moglo da proizvede kod dece zavisti želju da budu deo toga, da oni budu taj neko. Kako napraviti jednog vrhunskog sportistu? Vi ste trener, dugo se bavite tim. Imamo iz Niša nekoliko. Trenutno možemo da kažemo nekoliko, nekad ih je bilo mnogo više. Nekoliko vrhunskih sportista. Pa, i sistema. Da li je tu talenat najbitniji ili rad? Ceo sklop jednog. Skoro sam slušao bio na predavanju Bože Maljkovića, čuvenog košarkaškog trenera, da, koji je iznao jednu tezu njegovu koju on vidi, trougao jedan, nazovi ga, Bog, otac, majka. Znači, roditelji i Bog. A to Bog možemo da nazovemo sklop puno različitih stvari. I ti neki roditelji koji su uticali, uključivali se, bili tu, i kad se ne detu, ne ide na trening, ide na trening, sada, da bi se stvorio na kraju. Sistem jedan mora da postoji. Sistem jedan klub u kome njih 20 se žrtvuju za njega jednog. Vi imate, ne znam, iz jednog kluba našeg fudbalskog izađe jedan samo fudbaler u 20 godina možda. 10, 15, 20 godina. Vrhunski da kažete. A šta su ostalim fudbalerima? Njih svi zaboravimo, oni su negde sve vreme trčali zajedno sa njim, dodavali loptu. Možda se treneri više njemu posvetili. Odnos, razgovor, dobra atmosfera u kući, dobra atmosfera u školi, razumevanje profesora i nastavnika za njegovo. Znači, mnogo ljudi mora da ulaže u jednog da bi bio... I da on bude dobar materijal. I da on bude dobar materijal. Ali mi ne istražujemo šta je to dobar materijal. Mislim da se straba, to je ono što Pešić kaže, nemamo analizu šta je to dobar materijal. Ne mora uvek da da rezultat. Nemamo prave ljude da odrade to analizu. Imamo, sigurno imamo prave. Ovoliko, mislim... Rađene su analize i ranije, upravo na prvoj tribini na kojoj smo razgovarali, Staša Geo, znate da je svetska prvakinja i da upravo je profesor Đurašković odradio u drugom razredu osnovne škole analize potrebne i uputio je na ne direktno na penjanje, ali je dao neke parametre, karakteristike kojim bi ona sportom mogla da se bavi. Upravo i sam gospodin Geo koji je njen otac radio... To znači genetika mora da bude, njen otac je vrhunski alpinista? Genetika pre svega jeste, imamo motoričke sposobnosti, se mogu nadograđivati 10-15%. Sve je to nešto što imate nasledno, gde samo jakim i kvalitetnim radom možete doći do vrhunskih rezultata. Vi možete da poboljšate koordinaciju na terenu, eto u tenisu, pa sad ne znam da li će prvo leva noga, desna noga, tehniku, sve to ok. Ali upravo te motoričke sposobnosti, to vam je nešto što je nasledno. Tačno u drugom razredu možete da... Vi ste doktorirali iz te oblasti. Šta je to, recimo, analizirajte malo što Đokovića odvaja od ostalih tenisera. Isključivo mislim da je to jako, jako veliki rad. Kažu, talenat je, eto, a nismo ga sagledali. Pa jeste on talenat, to je
5% u odnosu na kompletan rad. Da, bez tih 5% nema ništa. Jeste, ali vidite i druge, evo, da uzmemo Trojickog, koji se za godinu dana vratio. Ja mislim da to ni jedan teniser nije uradio u istoriji tenisa. Znači, samo taj konkretno rad može da vas dovede do toga da vi za godinu dana od nekog tamog dođete do ponovo prvih 20 u svetu. Znači, jednostavno, rad i samo rad. Ima talenata, ima upravo to što kaže Vladimir, mentalno usklopa, to je negde što je najbitnije. Džabe vi i kao roditelj, ako terate nekog, i imamo puno problema sa jako ambicioznim roditeljima. Sad vi vidite da neka deca uspevaju u sportu, evo ja hoću mog sina da dam na fudbal, iako on nema predispozicije i možda će biti dvometraš, gde bi bilo bolje da ga dam na košarku, ja ga dajem na fudbal, da bi sutra dan on mogao da dobije neku novčanu satisfakciju. To je problem i u tenisu, i u fudbalu, i svim tim popularnim sportovima gde imamo neke idole. Upravo ono što Vladimir kaže, trebamo se baviti lokalnim idolima. Upravo zato je i postoji jedna emisija koja je pokrenuta na ovoj televiziji, zove se Zona sporta, da bi promovisali idole, da bi promovisali lokalni sport, šta je to ono što mi u lokalnoj zajednici radimo, gde nam nedostaju sredstva, gde trebamo usmeriti sredstva, jer ne možemo, niti jedna lokalna samouprava ne može biti uspešna ako ne sluša glas, pre svega pričamo o sportu, glas sportista, glas ljudi, oni koji su uključeni u sam sistem sporta, upravo su oni na terenu, upravo oni znaju šta je to potrebno uraditi za te mlade ljude i kako doći do rezultata. Lokalna samouprava je tu samo da da podršku. Ja očekujem, zajedno smo bar do sada radili na svim dokumentima, očekujem da u narednom periodu, kada bude usvojen zakon, da tu opet zajedno sednemo i da kažemo, ajte ljudi da vidimo šta ćemo mi da ulažemo. Kažete, lokalna samouprava daje podršku. Šta to znači? Koliko novaca u budžetu je opredeljeno za takve stvari? Za finansiranje sportskih organizacija ove godine nešto manje nego ranijih godina, 170 miliona, znači konkretno Sportski savez grada Niša raspisuje jednom godišnji konkurs, na taj konkurs se javljaju svi svojim planovima i programima i na osnovu toga kakve programe daju, sredstvo budu odobreno od strane komisije, imamo tri kategorije sportskih organizacija. Kažite mi, stajte tih sad 170 miliona, na što ide najveći deo novca? Na Fudbalski klub Radnički. Najveći deo novca za šta? Za finansiranje programskih aktivnosti, takmičenja u Superligi. Putovanja, kako? Sve komplet, znači putovanja, plate, sve ono što spada u taj program, a što se koristi od 1.1. do 31.12. u jednoj godini, to ide na to. Zato što je najpopularniji sport ili zato što ste vi videli tu neku mogućnost razvoja nečega? Pre svega zato što ima najviše bodova od svih klubova, zato što jeste brend grada, zato što jeste popularan sport i zato što bi, razmišljajući kao normalan građanin, ako imate posetu na nekim manifestacijama 100.000 ljudi u toku godine, znači da oni žele da gledaju to i da vide. Ako imate neku manifestaciju... Znači gledate više komercijalno s te strane, ne? Ne, gleda se na osnovu broja bodova. Kažem, komisija je ta koja boduje. Gradsko veće daje na predlog gradonačelnika stimulativna sredstva. U okviru tih stimulativnih sredstva se gleda sama komercijalizacija. Koliko koji klub ima i posetilaca između ostalog. Složit ćete se da je iluzorno baciti milijardu i više u izgradnju nekog stadiona, a da nemate superligaša. Znači, šta je to? Zašto bi imali stadion da nam stoji kao hram? Mislim, sama činjenica to da je fudbal jako popularan jeste to što kaže Vladimir, da se najviše eksploatiše, da su mediji najviše upućeni na njih. Ne znam da li znate, ali Vladimir vodi jednu uspešnu ekipu teniske akademije koji su vice šampioni države. To nigde nismo imali šanse da čujemo. Možda negde u nekim medijima. Ali upravo to je, znači, trebamo raditi na polarizaciji onoga što imamo konkretno, da imamo rezultata. Imamo mi rezultata, jeste, ali to mnogo košta. Novi zakon će nas upućivati na produkciju.
na ono što vredi, na pre svega decu i mlade i isključivo će se to vrednovati. Tu smo zakazali u poslednjih 5 godina u periodu u kom nam je važila prethodna strategija za razvoj sporta u Republici Srbiji. Jesmo mi ostvarili rezultat sa 75%, ali smo najgori rezultat imali upravo kod školskog sporta. I to je ono na čemu trebamo raditi, popularizacija i naravno rad sa decom. Grad znači najviše izdvaja za ove, da kažemo, timske sportove, prvenstveno fudbal, zatim verovatno košarka. Pa, grad Niš nikada u istoriji nije imao u muškoj konkurenciji u timskim sportovima 5 superligaša i u to, da kažem, u svim maltene sportovima. Fudbal, rukomet, košarka, odbojka, vaterpolo. Znači, to se nikada u istoriji nije. Pomenuli smo vaterpolo. Nekada smo imali jedne godine izuzetno jak tim koji je bio u Superligi, jak, kad je bio onaj trener poznati. Bio je jak i bio je veoma skup. Da li smo tada ulagali više u vaterpolo nego u fudbal? Pošto tada nismo imali superligaša u fudbalu. Nismo imali superligaša u fudbalu, tada smo više odvajali, ali više smo odvajali tako što smo stvarali legije stranaca. Sad imate opet vaterpolo jako dobar, ali su tu sa par igrača sa strane, mi održavamo neki nivo. Znači, iz tog perioda su došli, stasali neki igrači, neki mladi ljudi koji su tada trenirali kao mladinci sa gospodinom Manojlovićem i došli smo do nekih rezultata. Znači, ne treba stvarati... Mislim da je tu više bio pokojni Manojlović, glavni u tome ili... Ne treba stvarati legije stranaca u našem gradu. Treba se bazirati na to što imamo. Ako imamo mogućnost da dodamo 2-3 igrača, na primjer u odbojci, to je moj sport, eto, na primjer u odbojci, ako imamo mogućnosti da igramo Superligu, igrat ćemo. Ako nemamo mogućnosti, pa nije nam ideja da dovedemo 20 igrača i da svi oni sa strane da primaju neke visoke plate, a da mi opet nemamo ništa od toga. Znači, ideja je da se baziramo pred svega na naše snage, ukoliko ima mogućnosti, a ima ih, siguran sam, ako imamo kvalitetne trenere koji rade upravo u tim omladinskim kategorijima, rad sa decom, to je ono što je najbitnije. Samo tako možete stvoriti kvalitetne sportiste. Znači, prevashodno treba raditi zajedno na usavršavanju naših trenera da bi imali neki rezultat. Poštovani gledalci, idemo na jednu kratku marketinšku pauzu, brzo se vraćamo u studiju. Evo nas nazad u studiju, govorimo o sportu, pričali smo malo pre sa gospodinom Pešićem, govorili o timskom sportu. On je pomenuo da vi imate neku tenisku školu koja pokazuje dobre rezultate, to je individualni sport. Da li može više da nas popularizuje kao grad i timski sport, da li ili individualno? Naravno, i sam znam odgovor da je timski sport gledaniji, ali sada gledam, pomenuli smo malo pre Đoković, jedan čovek, a toliko gledan, toliko puni stadione. Da li treba ipak odvojiti malo više sredstava i za individualni sport? Na prvo mesto ja radim u jednom klubu, sam radio kao trener i vodio tu ekipu, pa odatle taj uspeh. A inače, kad pričamo o tome, mislim da to nema veze jedno sa drugim. Činjenica da je fudbal najpopularniji sport u svetu i mi ga svi gledamo i pratimo, neko više, neko manje. Neko kaže ja ne volim fudbal, ali generalno volimo. Ali početi intenzivno da puštate američki fudbal na televizor preko dana, pa će vratno broj ljudi koji to prate možda više gledati. Nejasan nam je nekako, pa ga zato ne pratimo. Mi smo narod koji u ranijem periodu, a toga se sećate sigurno, kako koja je reprezentacija osvoje napravi veliki uspeh. Tako vidimo puna dvorišta dece koje se bave Dinamom. Vi ove godine recimo imate, zapravo iz olimpijske prethodne olimpijade, imate Milicu Mandić koja osvajača zlatne medalje u tekvondu. To je jedina naša zlatna medalja, ako se ne varam. Koja je pre par dana bila u Nišu. Ja se čudo je bio, fešta je bila, okupljanja, neki seminar oko nje i svega toga. Znači, dovoljno popularno, dovoljna njena medalja za jedan sport koji kod nas nije u nekom vrhunski popularnim sportovima koje bi vi na prvo mesto upali televizor da gledate. Sa te strane, kažem. Znači, mi volimo, poštujemo tekvondo, znamo pravila, gledamo, ali nije nešto što bi na prvo mesto upali televizor. Ne privlači nas, naravno. Upravo to kažem. Ali, uspeh njihov na toj olimpijadi je donao popularnost
i što klubovi ima mogućnost da upišu veći broj dece. Uspeh Đokovića i onda onih devojaka i cele te ekipe, Fed Kupa, Davis Kupa, i omogućio klubovima teniskim u celoj Srbiji, ne u cele Srbije, da upišu ogroman broj dece. Svako je shodno svom... Iskristalit će se, sad će se odatle i neko dete koje... Suština je u tome da taj moment iskoristite na pravi način. Na taj moment iskoristite na pravi način. Što više decu u tom trenutku upišete, ako uspete da njihovu ljubav zadržite, povećate, da oni shvate da to jeste pravi sport, da tenis jeste rad, suvi, ali da ima puno toga i lepog oko tenisa, vi ćete ih zadržati. I imat ćete bazu narednih 15 godina ako se ne pojavi Novi Đoković. Teško ikada više, ali, ali neko dobro. Sličan je mu koji će neko da opet vratiti neke te... Makar fizički sličan. Pa, šalim se, da. Porad. Znači, suština je u tome da vi iskoristite pravi moment. Imate finale u košarci, svetsko. Moje kolege koji rade košarku kažu, bio je bum, napisali smo toliko, toliko dece. Imate ženske koje su osvojile evropsko prvenstvo u košarci, bio je bum. Znači, sve zavisi od uspeha i kako ga i na koji način promovišemo. Kako ga, koji klub, institucija i mediji ispromovišu. Znači... Bio je Jović u Nišu, naš košarkaš Niški, koji je u Zvezdi, koji je izuzetno kvalitetno igra, ima dobru sezonu, ima finale svjetskog prvenstva, ima na evropskom onaj uspeh. Znači, zapravo u stvari mislim da nije ni bio zbog povreda, ne mogu sad sjetiti, ali... Elem, imate znači košarkaša koji je u vrhunskoj formi, koji igra na vrhunskom nivou i mi ga ne znam u kojoj meri zapravo, da li jeste ili nije promovisan po gradu. Jeste. Promovisan, jeste. Znači to treba iskoristiti, kad god dođe, treba iskoristiti da se promoviš čas odrede. Znači, mi smo imali Davis Cup pre par godina u Nišu, Đoković nije bio čak ni kao gost i to mislim da nije najbolje iskorišćen taj moment. Bili su ovi ostali teniseri, klubovi su išli, slikali se, snimali. Tip Sarević, Bozoljac su bili tada, Lajović je bio te godine, ali treba te šanse iskoristiti na najbolji mogući način. Male su mi, nismo veliki klub, nego je grad. Male su nam ti veliki uspesi koji se dešavaju. Nismo, ali očigledno ti uspesi se dese periodično i kad se dese treba ih iskoristiti. Koliko je zaista Staša Geo iskorišćena da se popularizuje free climbing? Ne znam da li jeste i koliko jeste. Ali... Najmlađi mladi sportista, najbolji. A nema je. Nije zastupljeno dovoljno taj sport. Ej, to je izuzetno težak sport. Prelep sport za celo telo, popularan u svetu kao rekreativni sport. A mislim da ga nismo ispromovisali. Popularan nekako. Ljudi ga vide kao opasan sport. Pa ne znam što da vam kažem. Nije opasan. Procentualno možemo pogledamo koliko se zaista dece, odnosno sportista, povredi na jednoj ovoj utakmici ili na jednom ovom takmičenju. Pa, vidjet ćete... Rukomet je, na primjer... Vidjet ćete kako su rezultati... Jeste teži, ali oni su navikli na ta stalna naprezanja, velika... Nemam pojma, ali... More, to je ozbiljna tuča. Ko nije igrao, samo ne zna... Vrlo ozbiljna tuča. Isto vaterpolisti, šta oni rade dole, ispod vode... Šta se dešava, to vidimo malo one kamere, ali... Ponekad vidimo samo, da. Postoje puno sportova koji su jako teški. Free climbing nije sport gde dolazi do povreda. Svi su oni osigurani jako kvalitetno. Zašto je onda free climbing ako su osigurani? Osigurani su, svako od njih ima, nosi osigurač. Postoji neko ko tu stoji pored i rukovodi time. Znači, jednostavno, čini se jako puno da ljudi ostanu bezbedni kada je taj sport u pitanju, ali kažem, slažem se s Vladimirom, da nismo promovisali, da trebamo raditi na tome, da imamo što više sportskih emisija na svim lokalnim televizijama i da konkretno promovišemo te neke lokalne lidere, lokalne sportiste, da bismo imali uopšte rezultate. Jeste to što kaže Vladimir, ad hoc, kada imamo rezultat u vaterpolu, onda se deca upisuju na vaterpolu, da im je to primat kad imamo rezultat. Upisuju se, ali imamo jedan trend neverovatno loš. Po školama, kako osnovnim, tako i srednjim. Ja radim i u srednjoj školi, pa znam kako je to. Da se profesori fizičkog vaspitanja žale da na čas dođe po nekoliko đaka. I ti koji dođu slabo rade. Nekako beži se sa časova fizičkog. Ranije to nije moglo da se zamisli. Svi su jedva čekali da dođe čas fizičkog.
Pa možda i do samih profesora, ja ne znam sad. Nije stvari u jednoj školi. Da ne pričamo o kolegama, mislim, sve najbolje, ali morate animirati i učenika i decu. Mislim, to Vladimir najbolje zna. Ako dete ne animirate, ako mu ne date puno pažnje, ako mu ne dozvolite da neke svoje osobine ispolji, on neće biti zadovoljen i odustaće od toga. Jednostavno, tako je verovatno i u školama. Jeste, nemamo naviku, fizičko vaspitanje, nije da kažem neka bitna ocena, pa da sad vi i uglavnom to poklanjanje ocena, to je uvek bilo i biće kada je u pitanju fizičko, muzičko, ne znam, likovno, ali kažem moramo raditi na tome da uključimo decu u sam sistem. Pa ne mora ono da uđe, nek sedi tu na klupi pa ne gleda kako onaj drugi šutira na košu. Možda će mu se zasviđati pa u nekoj prilici i on se sam baviti sportom. Mislite da je više do profesora? Pa ne kažem, ne mogu da kažem da je kolega, ali treba raditi na animiranju školske dece da se bilo kako, znači nije bitno da se oni bave konkretno sportom. Bilo je da se... Da nešto rade, pa da se uključe u sistem. Trebate, non stop trebate nešto inovirati. Upravo je ono što je Vladimir na početku rekao. Znači, da on nije inovirao, da nije probao kako, na koji način, verovatno bismo ostali u tom zastarelom sistemu i ne bismo imali Dečju akademiju sporta. Koje vaše mišljenje? Malo pre smo pričali o tome. Imamo, spomenuo sam profesorku Dacu koja je, nažalost, u penziji, ne možda radi 100 godina, koja je radila u Boris Stanković gimnaziji. Kod nje su svi radili fizičko. Svi su volili fizičko u jednoj školi za koju ćete reći gimnazija, pa ne znam, ajde, možda su deca ovakva više okrenuta knjizi, ili u jednoj školi iz koje je izašla i rukometašica Bojana Petrović, Popović, pa je onda ovaj Miljković izašao, direktno njen džak, znači direktno njen džak čak. Odbojkaš, upravo to. Znači, svetske klase i sportista o kojima priča. Znači, ako je kod njega su mogli da rade svi fizičko, da svi nose opremu, da se svi postroje i da svi to vole taj čas. Znači, izašao Miljković, a ona je bila profesionalni džudista, a on odbojkaš, znači nema veze. Nema veze, jedno s orijentacijom, da. Ako, znači, da je možda profesor našao načina da dođe. Ja sam bio kod nje i mi smo volili taj čas, iskreno da bude. Mislim da i danas sve zavisi od toga kako ko animira i na koji način priđe deci. Vi imate klubove sportske gde se brane od dece, gde ne mogu da postignu koliko im je članova. A s druge strane imate klubove koje nešto kukaju, nije vide. Pa možda, ako je isti sport, ista sfera rada, možda do vas. Pristup, ne. Možda do pristupa. Idemo na još jednu kratku pauzu, brzo se vraćamo u studiju, ostanite s nama. Evo nas nazad u studiju. Gospodine Pešiću, pominje se neki novi zakon o sportu. Šta će on, kakve će promene da donese? Šta će tu novo da se desi? Šta pozitivno donosi? Pa evo, pozitivno već smo pomenuli. To je da smo svesni činjenice da smo zakazali negde kada je u pitanju taj školski sport. Da će konkretno odvajanja morati da budu u visini od 15% za školski sport, da će se sam sistem sporta bazirati na produkciji, a ne na finansiranju profesionalnog sporta, da će to, recimo, u budućnosti maksimalno biti moguće izdvojiti za jedan klub do 20% od ukupnih sredstava. Znači, ne možete negde finansirati samo fudbal, ako vam je to volja. Morat ćemo da uskladimo sva dokumenta. Za određeni sport jedna petina, znači, tako moći. Za određeni sport jedna petina maksimalno. Nećete moći da izdvojete, kažem, kako je vama bilo volja do sada. Niš je imao jedan, da kažem, stvarno razvijen sistem sporta i ima ga i dalje. Očekuje se da će se novi zakon primenjivati od 2017. godine, što znači da nam predstoji jedan period prilagođavanja podzakonskih akata za sve ono što negde očekujemo u narednoj godini. Ima nagoveštaje da će biti proglašene i neke profesionalne lige. Očekujem da se to do kraja godine desi. U kojoj oblasti? Verovatno u fudbalu, možda košarci, to je negde gde se ovako vide veće izdvajanje i gde dolazi do nekog profesionalizma kada je u pitanju samo bavljanje sportom, da ćemo biti ograničeni upravo da izdvajanja za tu decu
prevashodno budu do 10% od visine republičkog proseka zarade, što mislim da je dobro, ne tako za Niš, jer smo mi sredina gde bavljenje sportom ne košta tako puno, ali u Beogradu i u drugim gradovima sigurno da ima klubova koji naplaćaju daleko, daleko veći iznos. Iskreno, u novom zakonu će biti definisano da moramo imati završen trener, znači sa fakultetskom diplomom, za sve one koji će raditi sa decom ispod 14 godina. Imate sada prilike da negde neki tamo prinaučeni sa nekom diplomicom rade nešto što i ne priliči, i sama metodologija nije ista. Očekujem da, eto, imamo ovakvim zakonom više dece u samom sistemu i da jednostavno pokrenemo da razvijemo te zdrave stilove života i da uključimo više dece u sport. To je to. Vlado, za kraj, šta bi poručio roditeljima, neka poruka kako da se odnose prema, pošto je to i cilj emisije? Što više u prirodu. Družite se s vama. Znači, nije bilo bitno toliko sport, nego u prirodu. Ne zamerajte im kad po kući trče, skaču, okreću se. Ne zamerajte. Kada glume, kada bacaju. Pa dobro, sad ne možemo da... To je sastavni deo. Zaštitite se televizore, šta da vam kažem. Ali izvodite ih napolje, šetite s njima, iskoristite svoje ovo moguće lepo vreme koje postoji. Ne truntajte ih odećom, pustite ih malo da se priviknu i na vreme. Pustite ih da njihovo telo samo osjeća ono što... I traži ono što osjeća. Znači, da ne budu toliko sebični, nego da više vremena pozvati. Pa nisu roditelji sebični. Jednostavno ih život i... Okrenu se sebi više. I prilike prilično... I što kažete, daju tablet, telefon i odmah im lakše. Široka tema za raspravu. Zašto je tako i da li ko ima mogućnosti da pruži tablet, ali generalno je bolje biti napolje na zdravom vazduhu koliko god on i kakav god, bolje nego unutra. I kretati se, kretati. Što više. Sure Pešiću, za kraj, poruke neke. Pa poruka da svoju decu, svi građani koji mogu upućuju pre svega na sport, da Niš ima dobar i kvalitetan kadar, infrastrukturu, što je možda najbitnije, da se puno toga ulagalo u prethodnom periodu. Očekujem i da u 2016. grad izdvoji veće sredstva kada je u pitanju rekonstrukcija zatvornih bazena, izgradnja takozvanog mini akvaparka bazena sa atrakcijama. Očekujem da imamo kvalitetnu i dobru ponudu da bi, eto, usmerili decu na te zdrave stilove života, na sam sport, na sam sistem i, kao što je i Vladimir rekao, na kretanje. Hvala vam još jednom što ste izdvojili vreme za naše gledalce. Hvala vam. Hvala vam. Vama, poštovani gledalci, zahvaljujemo se što pratite naš kanal. Ostanite u Zonu Plus sledećeg utorka. Još jedan Rebus Plus, sigurno interesantni gosti i interesantna tema. Prijetno.